Za nas takođe nije prihvatljiva ni činjenica da Kancelarija za koordinatora za reformu javne uprave sebe postavlja iznad vlade Republike Srpske. Dakle, oni bi trebalo da budu naša tehnička podrška, a kako sada stvari stoje, oni su podrška sami sebi. Oni danas imaju 52 zaposlena. Ja ne znam zašto cijelo ministarstvo uprave nema toliko zaposlenih sa sve resorom za lokalnu samoupravu. Dakle, ne funkcioniše raspodjela sredstava već dugo vremena. 4 godine pokušavamo u okviru fonda da nađemo način da to promijenimo. Nismo našli za razumijevanje. 31.12.2017. smo jasno i glasno rekli da više ne želimo na takav način da radimo.